Dame i gospodo, dobrodošli u petu emisiju, šalim se, petu sezonu emisije Poslovni intermeco. Trajemo mi i trajećemo. I ovu emisiju, kao i sve u prethodnih četiri sezone, realizujemo sa našim stalnim partnerom na ovom projektu, VG Blue Company, preduzeće iz Subotice koje se bavi poslovnim treninzima i edukacijom. I ovog puta sa nama Jasmika Grunčić, poslovni trener, edukator, naravno, vlasnik, dobrodošli. Hvala lepo, bolje vas našla i naše gledoce u petnoj sezoni. Jesmo se odmorili, jesmo spremni, jesmo. Orni. Dobro. Mi smo za ovaj uvodni serijal, pošto mi emisiju, to naši već gledalci znaju, navikli su, snimamo u nekim mini serijama. Za ovaj serijal smo odabrali neke manje, onako, možda bi se reklo, atraktivne teme, s obzirom da smo u nekim prethodnim emisijama pričali o, ne znam, psihologije kupca, prodaja i tako dalje, i tako dalje. Ovog puta neke malo drugačije teme. Drugačije iz prostog razloga, jer one su teme koje su namerno sklonjene sa strane, jer kao nisu važne. Sve je važnije, a u suštini one jesu one teme koje vrlo utiču na razvoj jednog preduzeća, jer se vezuje za ličnost i za neke pojave koje mogu da poremete rad jednog preduzeća. Možemo mi da pričamo o kupcima, bilo koje psihologiji, ali ako na te teme ne obratimo pažnju, kao što smo recimo današnja... U svom dvorištu. U svom dvorištu. I šta onda kad se ja vratim s godišnjeg odmora? Znači, šta će se desiti ako preduzetnik ili neko zaposleni koji ima ključnu ulogu u jednom preduzeću ode na godišnji odmor? Da li ga je muka kad se vrati pa kad pronađe pun sto ili će biti umorniji? Samo da pojasnim, ovdje mislite na, ajde kažem, preduzetnike, na vlasnike, na top management, jeli? Prvenstveno mislim na njih, jeste. Prvenstveno mislim na njih, ali to je i pojava, recimo, na nekim mestima gde postoje neki menedžeri koji nemaju svoje zamene. Jednostavno, tako je napravljen sistem i ima više posla kad se vrati nego prije nego što je otišao. Imaju neki možda i nepotreban stav, ako ja nisam tamo, sve će da... Onda se ruši, da. Ali ciljna grupa ovog puta su preduzetnici koji su još više izloženi ovoj problematici, ovoj pojavi. S prostog razloga je njihovo je preduzeće. Znači, oni su odgovorni za njega, za njegov rad i ako njih nema, onda može delovati kao da ne postoji kontrola i da preduzetnik koji je na neki način pod navodnim znacima zabranjeno da ode na godišnji odmor i da on nema pravo na godišnji odmor zbog toga što je njegovo preduzeće. Ali zato što bi sve stalo ako nije tu. Neki imaju i tu misao u glavi, sa tim rade. I to je taj strah ili frustracija preduzetnika koja, zato kažem frustracija, jer to posle određenog vremena stvarno frustrira čoveka. Nemate mogućnost da se odmorite, čovjek je od krvi, od mesa, potreba mu je odmor. Pa čak i onda je ako preduzetnik. I mašine imaju obavezan godišnji remont, pa onda valjda je čovjek kao neka najuniverzalnija mašina ima pravo, odnosno potrebu za tim. Pa jeste, i najčešće pitanja koje se ovdje pojavljaju, da li ja smem da odem na godišnji odmor, kada smem da odem na godišnji odmor. Jedna od pojava koje se ja susrećem i da kažem da smo i mi u nekim momentima upadali, kažem našu firmoj, da prvo radnici, pa posle mi. I to ima svog nekog rezona, ali ako ide samo zbog tog da sve samo ide, a ja sam posljednji, pa ako meni ostane vremena, onda je to već loš rezon. Zatim može da bude šta će se desiti ako se ja vratim i ako budem, to jest ako budem na odmoru, da li će onda da izgubim možda nekog kupca, baš šta će doći jedan veliki kupac koji im je važan za preduzeće, da li će radnice da ispoštuju sve što treba da ispoštuju, da li će oni stvarno raditi ako nema kontrole. Zatim može biti da smatram da neću otići na godišnji odmor zato što ću možda izgubiti nedelju dana jer već znam da ću biti umorniji kad se vratim jer će me sačekati posao. Sve što nisam radio čeka me. Da, i onda se ne mogu ni odmoriti kada odem. Tako da ovo su pitanja koje ja najčešće čujem od preduzetnika, a i ja sam sama se susrela sa tim i ja verujem da svako od nas, pa čak i onda ako sad već ume taj deo s tim delom da upravlja, da je prošao ovaj period. To je prosto nešto što svako od nas prolazi. Pitanje
kako upravljamo sa tim i kad ćemo napustiti ovo stanje. Ima li tu možda osnova za onu Marfijeve zakone, ono što ne želim, to se desi? Ja? Pa fokusirali smo na to. Znači, sve ono što ja ne želim i pričam o tome šta ne želim i želim da izbegnem, nekako po Marfijevom zakonu to se desi. Ako baš da meš u tom intenzitetu i onda kaže, eto, vidiš da je to tako, znao sam da će to tako da bude. Praktično sami sebe potvrđujemo, a to je samo jedan stav našeg uma, navika, razmišljanja, koje kao preduzetnici je izrazito važno da promenimo. I da promenimo taj stav razmišljanja, jer onda postoji kontrapitanje. Šta će se desiti ako ja u tom, tom umoru i izmorenošću razbolim se, recimo, sam dovoljna jedna gripa. Da nedelju dana nisam i imunni sistem mi opadne. A da ne pričamo o većim pauzama gde neću biti ne 10 dana, nego mesec, dva, tri. Važno je da izgovorimo ovo zato što sve češće se susrećemo u našem okruženju. Sad ne pričamo inostranstvo, nego jednostavno u našem okruženju, da ljudi se razboljevaju. Jednog čujem, drugog čujem, trećeg čujem. Jednostavno, onda je to prinudno. Znači, to je vreme kada treba čovjek da stane, kada čuje tako nešto iz okruženja, da se razmisli, ok, kako ja to mogu da promenim? Šta mogu ja da uradim? Koja je moja odgovornost? Jer moje zdravlje, moj odmor, jeste garancija da će moje preduzeće dalje da živi. Zato što ako ja nisam tamo, onda će me možda život prinudno na jedan period skloniti, onda će opet morati na neki način da živi moje preduzeće. A onda zašto ne bi sebi učinio tu uslugu da vodim o sebi brigu da bi moje preduzeće napredovalo i da budem uvek ovde na usluzi. Sad, ovde je možda ovo filozofsko pitanje, ali zaista važno da razmislimo o tome. Mislim da je praktično. Bolje da ja planiram te odmore, odnosno pauze kad me nema u firmi, nego da mi život to donese. A to je nešto što mi ne volim. Znači, moj utisak da ljudi kaže, aj, nemoj da budeš toliko negativno o tome da pričam. Ali to postoji, to je deo našeg života i važno je da preduhitrimo. Ne da se pripremimo, nego da preduhitrimo i da učinimo sve da do toga ne dođe. Tako da to treba da budemo svesni da smo mi odgovorni za svoje preduzeće. Znači, mi donosimo odluke, mi smo ti koji ćemo rasporediti to vreme. Zatim da znamo da umoran čovek manje proizvodi. Znači, nema takvog kapaciteta. Možemo mi da kažemo da ću ja raditi više, radit ću 10-12 sati. Ok, posle izvesnog vremena vaš organizam javlja imamo dosta. Limite. Imamo limite koliko god ne želeli. I možda radimo, ali nismo produktivni. Znači, to možemo da zaboravimo. Odmoren čovek može kreativno da proizvodi i da donese prave rezultate. Zatim, ako se izmestimo na određeni period, sasvim laganije možemo da sagledamo probleme koje se dešavaju, recimo, u našem okruženju, u preduzeću, jer nismo deo tog problema. Kad vi na 2-3 dana odete, na nedelju dana odete, ako još imate sreći na 2-3 nedelje odete, tek onda možete mirno, staloženo da sagledate probleme. Jednostavno, rešenja, to je moje iskustvo, dolaze samo od sebe. Tako da, na ovaj način, ako ja odsustvujem kao preduzetnik, dobijem još jedan veliki bonus. Odgovornost kod zaposlenih će se razvijati. Prinudno mora da se razvija. Da, nema drugog. Jednostavno, kao kad dete ostavite da samo se staloži i kad ode recimo u dom da živi, mora sam da odraste i da preuzme odgovornost. Ovo je identično. Možda će biti u početku nekih nervoza, nekih neprijatnosti, ali to je sve prolazno i to je deo na neki način vaspitavanja celog kolektiva. A šta sa onima koji kažu, ako ja odem, neki bitan klijent će me napustiti? Pa ja za ovo imam jednu izreku, to jest moje mišljenje. Ne znam da li će deliti sa mnom gledaoci,
ali ja verujem koji već ima ovako iskustvo da će to potvrditi, onaj klijent koji će me zbog toga napustiti jer ja nisam tad bio, taj će mi napustiti bilo kad u toku godine i da sam 100% prisutan u preduzeću. Ovdje se ne radi o tome da sam klijente zapostavila, ovdje se jednostavno radi o tome da svako ima pravo na odmor i na rad, a onaj klijent koji to ne razume, on neće to razumjeti u nijednom drugom periodu. Yes. Tako da ovo je važno da prihvatimo i sad možda je surovo ako kažem da takvi klijenti nisu nam potrebni, jer onda previše pažnje usmeravamo na takve klijente koji nikada neće biti lojalni. I nikad zadovoljni. I nikad zadovoljni. Bolje da onda tu pažnju preusmerim na klijente koji su zadovoljni, koji su lojalni, jer ti klijenti ovo razumeju i znaju šta to tačno znači. Tako da ne budemo žrtva situacije, jer umoran čovjek vremenom postaje žrtva, sam traži da se privlači pažnja. Možda će se nekom od vas pojaviti jedna slika vođe, šefa, preduzetnika, kako to izgleda kad šef osjeća da je žrtva situacije. Nije prijatno raditi u takvoj jednoj atmosferi. Naravno, umoran čovjek prosto nije ni, ajde kažem, pravičan ni za svoje saradnike, ni za klijente, prosto je nervozan, prosto razdražen, reaguje. Jeste. Postaje agresivan, impulsivan i jednostavno ako mi ne poštujemo sebe i ne poštujemo signale našeg tela, uma i duha, onda neće nas poštovati ni drugi. A kako ovo sve o čemu sada pričate u praksi nekako sprovesti, to lepo izgleda ovako? Pa ima neki praktični stvari koje sam i sama iskusila i da kažem, ja sam učila ovaj deo. I ovo zbog toga kažem jer sam posmatrala preduzetnike koji su vrlo uspešni, a nisu 20 časova na radnom mestu i umeju da odu na odmor. I onda kaže, pa on ima para, pa stalno putuje. Ne, on ume da se isključi. To treba posmatrati s druge strane, ti ljudi su uspešni. Posmatrala sam njihove radlike, imala sam sreću sa njim, nekima od njih da neke znam iz priče, a da neke lično poznam i baš bukvalno da pričam sa njima, da saznam ono što je meni važno. Tako da sam ja skupila te ideje, ovo sa terena, jedno od toga da se odmor planira. Odmor se unapred planira, ako je duži odmor, onda automatski ranije ću najaviti i isplanirati raspored poslova, a isto tako se planiraju kraći odmori u toku godine. Znači, jedan preduzetniku koji je odgovoran za svoje preduzeće nije dovoljno da ode na godišnji odmor od 2 nedelje na more. Jednostavno je potrebno, da, i to je potrebno i treba, i 3 nedelje i mjesec dana ako je potrebno, jer će biti mnogo kreativniji kad se vrati, ali je mnogo važnije da svoj odmor rasporedi u toku godine na 3, 4, 5 puta kad ode na produženi vikend, kada ode na neki manji odmor sa porodicom, može i sam da ode, da se potpuno naspava, zatim da bira da li će to biti aktivan odmor što on voli ili želi da se naspava. Znači, jedno i drugo je sasvim u redu, jer nekada zaista je potrebno da budemo sami i da budemo sa svojim mislima i da se dobro naspavamo. I to je jedan odličan vid odmora. I mislim da ovdje nedostaje da, mislim, preduslov jeste to da ima dobre zamjenike pripremio, obučio, da on to je... Da, da kažem da teško onom preduzetniku koji nema svoju zamjenu. Ali zaista teško i ako nemate zamjenu, radite na tome. Ako ste sami, tu sad mislim na one koji imaju handmade poslove ili sami su zanatlije i sami, znači, drže usluge. Da, bukvalno sam radi u preduzeću. Da, i nema svoju zamjenu. Onda i za to postoji određeni princip da ja unapred mjesec dana, bukvalno mjesec dana obavestim svoje klijente razne načine. Da i oni imaju vremena da se pripreme ako baš zaista treba da znaju kad ja nisam tu. Tako da za to je potrebno isto, znači ovdje je protok informacija jedna od važnih i ključnih stvari i komunikacija, ili da nađem zamjenu ili da na vrijeme obavestim svoje klijente ili partnere. Znači, deluje jednostavno, ali stvarno jednostavno isprovesti u praksi. A informacija koju ja imam jeste da moramo da završimo ovo izdanje emisije. Domaći zadatak da damo našim gledaocima da razmisle o svom preduzeću i da razmisle o tome
na koji način oni sebi mogu da priušte odmor, a isto tako na koji način vode o tome brigu da njegovi zaposleni pravilno odu na odmor i da ih prate, zato što i ti ljudi isto i potrebno da se regeneriše radna snaga jednog čoveka i da mogu biti produktivni i korisni deo jednog preduzeća. Tako da tu je analiza, zapišite, analizirajte i onda rešenje, neke ideje dolaze. Olovka i papir. Jeste. I sve će biti tu. Dame i gospodo, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Poslovni intermeco. Hvala Jasminki Grunčić što je i ovog puta bila sa nama, poslovnom treneru, edukatoru, vlasnici i direktorici VG Blue kompanije i preduzeće Subotice koje se bavi upravo poslovnim treninzima, edukacijama, coachingom i svim tim stvarima koje vam trebaju, pa preporuka. Slobodno izvolite, kontaktirate je. Vama hvala na pažnji. Zakazujem vam novi susret za 7 dana u isto vreme, na isto mesto. Do gledanja.